Mene žena rođena u Njemačkoj nije vidjela to nikad ništa dok nije kod mene došla. I danas moja žena koja je rođena u Njemačkoj, ona je trenutno u Austriji, čuva neku djedove babe štana. Zimi to radimo, a ona radi do duše, ja sam kod kuće sa stokom. A ljeti smo na njivi oboje. Ti su konji s nama bili, kaj je nama bilo najteži. Njima ne ja ići, pa brate mili kako bude. Uspjeli smo vas pronaći. Pa je, jes da smo prvi put, kako ste Miša, merci Hadra. Ja sam uvijek dobro i kad je najgore ja sam bio dobro. Tako i treba. Pa tako mora biti, a nije tako, onda smo nadrljali svi. Ja kažem često, kad meni nije dobro, onda neće biti dobro nikome, sigurno, jer ono je zadnje. Znači pozitivno gledate na sve? Uvijek. Svaka. Ko drži konje, u današnje doba. On mora pozitivno gledati. Da ne gleda pozitivno, on je držao i sebe. Pa tako to ide. Vidim već, rekao ste, moći ćemo vas naći ovdje po vašem koči. Tako, laker je kod mene znak raspoznavanja. Kada smo ljetos predavali papriku, onda ljudi pitao gdje ti je kuća, onda 100 ljudi pita isto pita. I dok ja uzmem to čudo i dok ja svakom odgovorim, ja nemam kad brat papriki. I onda on staje uvod na putu posve. Aha, kad vidiš fijaker, to je ta kuća i gotovo. I nema tako, dalje, tu je. Ozbiljno, tako je bilo, eto, kad će pokaže fijaker, to ti je tu. Fijaker je tu, kad ste ga nabavili, kako je krenulo fijaker, sve s ovim? Pa fijaker je zanimljiva priča. Fijaker je bio, ja sam imao konje, a nisam imao fijakera. I sad, kako se žene i udaju moje generacije, na svi pitaju mene, a ja tero tuđe konje. Dok u njenu, pa eto. 13, 15 km od mene vam prema Dobanje, u Baziku. I nabavim ja svoje konje, nemam fijaker, od toga prijatelja svoje uzajmim fijaker, kad pola volja da za fijaker. Ne isplati se. I mi pođeći isplati. I tamo mamo, pita ovog drugog za fijaker, kaže, ne dam ja, kaj je svoj, ti si već s njime dogovorio. Kuću ja sad, šta ću, ja kaj je svoje ženi, reku ženu, ja moram prodat dulom zemlje, pa kup, ja moram imat, ja sam obećao vozit, ne mogu sad privarati. Bog te pomogu, kaže žena, ništa ti ne moju, kaže žal, prodaješ te ovo, ali ne da te drugi jašu pravi. To je prava žena, i mi, podrška, jest, svakak. I u konjima, i danas danom. Imala stomak do zuba, vodala konja, kaž partam ja. Živjeli od toga, nismo imali drugi prihod, a sad je malo lakše. I ja napravim fijaker, ta on je prošle godine 9 svadbi odvezao, ove godine, to jest ove godine sad još, ljeto. Za na godinu imamo, za gore sad i kaprisanje 4, imaju 2-3 u razmatranju, eto. Najmlađi i jedini, do duše ništa najmlađi. Dakle, kupili ste, niste vi ovo? Pravio sve, ja imamo samo jednog kovača. Aha. Još u selu, u 10 sela imamo jednog kovača. Aha. Koji je sad meni to uradio i pomogao. To ste vi skicirali možda kako želite da to izgleda? Nismo, kupili željezo, kupili te osovine i onda metnemo, evo ćemo ovdje, evo ćemo vam, evo ćemo vam, kako ispalo. I ispalo dobro, e sad on je taki, vam idu spužve, idu peškiri koje ga kišta, na oni ukrasi, to se, za svatove se nakitio. I hvala Bogu, vozi svatove, jel tako? Vozi svatove, da ne vozi nikoga, vozi i mene, i ženu, i dite, i ko hoće s nama sjest, vozi tamburaše, vozi gajbu piva, eto, mi se nekako u tome sve urađemo. Pa tako da, nekako da. Rekao ste, imali ste konje, ali niste imali fijaker. Otkad ste imali konje, kad ste počeli sa tim i otkad? Ja sam počeo, tuđe konje ganju. Nisam smio ni reći kod kuće, išao u tuđe štale. Kogod imao konja u selu, ja sam išao, eto, od želje svoje.
pa onda bilo ni problema i s mojima i sa svakim. Ali od malena, ja kad sam bio dijete neđe, nisam u školu išao, ošli u Banja Luku tamo dakle sam rodom, pa kupili sjeno stare, a meni jednoj rodici dali da čuvamo konja. Mm-hmm. I mi čuvali konja. Ja se falio dok nisam skontio šta je. On nama dal da držimo konja, da ne smetamo njima, konje znao staja sam, kak dječio bi, ja sad ne mogu, evo sad ćemo ga izvesti, ja sad ne mogu njega držati, a dje kad sam bio od 5 godina, eto 3 nisam mogu imati, imao sam više. Ali dobro, pametni su bili, boga mi snalažljivi, vidite. Snalažli se, daj dječi konja i ajde ne šuti, i onda kad se sjelo ručan, bili neki prasci pustiti i tetak, Bog da nadne nama, meni dadne bić. Sapletem se s tim bićem, upadnem i razbijem, to mi je bilo prvi put kad si mogu krastu, djete zapamti svašta. I od tad više bića nisu izvadili iz ruke, nikad. Aha. U životu. Udarali bićem da mi odbiju ga iz ruke, ali nisu uspjeli. Eto, tako je to znači, kod mene bilo. Znači od malih nogu ta ljubav. Od malena, ja. Pa zbog čega, kako, šta vas? Ko će živ znati, ja volio kad mi neko rekao zašto je to tako da se toga okanem, ali ne mogu, eto. Zvao čovjek iz Sarajeva neku večer, 4.500 nudi za njih dva, mm-hmm. Ja ne mogu prodati rođo, ti dones pare, ali ajmo sjesti popti pojesta da te nija ne mogu dati. Znači ne date, ne? Ne mogu, ništa ja ne dam, pa ni to malo para, ali ne mogu, ne postoji para koja mora. I tako smo onda i ja i žena i mali isto, jedan ima i on, ne zna ni reći kanđija, ali ima kanđiju i jeć s njom se igra, taki. Pa jesu li ovaj vaši bavili se time, ili onako je vas to? A bavio se pradjed, pradjed se bavio. Ovi dalje ja nisam upamtio i onda sam opet ja, jako Bog da joj će mlađi nastaviti s tim. Prenijet će te. Pa malo će ja. Tako, pa trudimo se. E sad, ako ne prenesemo, ako budu tijeli biti doktori, ako budu tijeli ovi biti, ne znam. Astronauti neka budu, nisam protivan. Ali ako ne budu tijeli ići u školu, na imena konja. pa tak to ide. Jet, kako je kod vas bilo? Jeste vi htjeli ići u školu ili ste jedno čekali da čuvate? Ja sam bio odličan učenik od prvog osnovne do trećeg srednje. Ja sam u srednju školu išao i radio. Uh-huh. Sam sebi. I to u Nemci. Oni imao dobru razrednicu, razumjela me, pa upisivala opravdu, ne opravdu. A ja u Nemci ne mogu i učiti i rad, moram. I kasnije eto nabavio. I danas danom dođi meni pa kažu ti se vraćaš unazad. Jer ja, sad ste vi došli zim, kad nema puno posla s konjima. A ovaj, u nas konji i oral i danas danom mogu orat, nije problem nikakvi. Po zubima, sijačice ima 5-6 komada, neke valjaju, neke ne valjaju, što ja znam. Kažu, ideš u request, vraćaš se, nazad veš. Ja sam prije 5 godina bio goj boss, 6 u stvari. I onda kupio ovo kuće. I 18 godina imao kad sam digao kredit i kupio kuću. Samo kuću, a vidit ćemo sad što sam sve još ja i žena napravio. Onako, sad imao jednu motiku. I radio 100 kvadrata zemlje, a danas mi radio oko 30 duluma zemlje. Ima dvoje konja koji su eto 4.500, a ima matiku koja je 5 maraka. Pa nisam nazad ovo. Krenuli od motike, jel? Od ničega, nisam i u sam uzajimao dok nisam našao neđe staru pa sebi da štimo. Pa tako to, eto. Malo po malo istekne se. Ako se hoće rad, mora se isteći. Mora se isteći. Može se, jel tako, kad se dovoljno ulaži truda i kad se, Boga mi, mora, jel tako, kad vidite... Pa mora, puno nas mora, neće. Mm-hmm. Puno ljudi mora, neće. Ja kad imam posla ljeti, kup sjeno tu pa priku kopat, brat, mm-hmm. špartat, da mi neko da vodi konja, ima sad ovi mali, ne zna, onaj veliki zna i sam. Ja ne znam, kad bi ošao pre selsku kafanu, bilo kojem selu, i rekao, aj ljudi, evo Nemica je tako kakav ješ, pa ne mogu ja sad dati Nemicu, niti meni ko daje veću nego ja sam Nemci, da. Nek što more zaraditi. Sam mogao bati i nadobiti, pa ti nama došao kvart ugođaja u kafani, pa ne, ko ikako ne mora, neće. Neće, a mi eto radi i dan i noć, šta ćeš. Malo, ako hoće, snalazi se, jel tako, kako znaju mi. Da je lagano, nije, ali mora se. Moraš nekako, ne mogu, kako bi sad bio, da nejaš nešto, a imaš obor prazan, imaš kokšinjac prazan, i onda kažeš, nejam, ne trebaš ni imat. Ja buzo ono što ima.
Hoćemo li pogledati? Hoćemo, samo da krenemo. I konje i koke, ali tako? Evo, ima ovaj sušion mesa. Pa eto, vi ste sebi napravili, boga mi ugođaj. Ništa to bilo nije. Samo kuća i ova, ove van dvije šupe. A ovo sve drugo smo mi pravili, to je bila njiva to bude. Koliko koka imate, vidim? Pa ne, to desetak. To onako za vas, bilo je i 50 komada predavali, ja, imali smo računa i to vrate. Sve je faktički, neko nije imao računa ni kup. Evo ima tana, soko, odišta sam desetak, evo. Koga mi pravi su? Ništa se ne boje slobodno, mi smiješ, pa smiješ ga okren dao, pa sokoli, odbi, pacane, ne ja se šta bojati. I to da su oba dribca, i rijetko ko je držao dva dribca. Padli su dribca i kobile ili kobile i ovo i ono, a dva dribca su oni taki kakvi su ovi, kraju soku, kraju soku, prame. Sad jedu, pa su male, ali... Soko i kako, rame? Prame! Rame. Odbi. Ja. I ne, a to su ti... Ne, ja palara, et. Ja metnem na prodaju, pa kad ljudi dođu, ja onda krajem izvinim i nije za prodati. Ja sam ispadnem. Tako... Predomislite kraju. Se, ja. Kraj! Rame. Maca. A kako ljudi na vas reaguju kad vas vide, onako kad su svatovi, kad to vozite, vjerujem da je sad onako pozitivno? Kad su svatovi, sve je lipo, jesu. Ljudi to vole i hoće i traži se toga sad dosta. Kad me vide vak na puta nešto, da vozim džubre ili klašuru ili djetalnu i koje što, aj bi me volio, ako mora autom priskočit. Da, ili se nabiju u platoni, onda sad zna objavljivat, po, imamo, mi nemamo brda, ali imamo naspovu, neka se. I sad najbolio nekako da me preskoči. I onda ovo glase, ako ko hoće da auto utera u platon, da ga ja vozim da ne troši gorivo, ako je dotle došlo. Pa sad čekaj malo, ako imamo u selu od ne znam, 1000 kuća, 2 kuće, samo ja još jedan imamo konja. Yeah. Oni ne gori svoje starije, čovjek nije imao to. Pa de malo poštovanja prema tome da se ti konji malo, jel, to je to nešto njima. Yeah. Ali to je teško, svi smo mi nas u nekoj žurbi, eto, u ničem. A naročito mi, opet, to su generacije koje su odrasle, tako, u tim kućama. Ali pazi sad ovu stvar, momak od 20 godina vozi kombajn svojeg čači. Njegov čača pravi čudesa kad ja idem s kojima, ne interesuje ga. A momak od 20 godina stade i ugasi kombajn. Znači da nisu ni svi mladi, ne u kući. A ne, on nije vidio konja sigurno osim kod mene, taj mali. A čača i moj konja zna šta je konj, zna kad vidi... Zna kako i reaguje i šta je. More, neće, on je nisu, nije bio ovaj, bio je neki šareni idiot. Jedva život s njime ostaje. Ale, znači mali je zna, a otac ne zna. Mi smo sami od sebe napravili bez obrazu, kudo i ne poštivao niko nikog. Jedu, šta ću. Čime ste se sve bavili, evo, dok niste nabavili konje? Rekao ste od malih nogu vozite. U dnevnici je bio. Ne, a posla, sve najgore i najteže poslove. U jamu sam slazio, čistio jame tuđe. Septičke, ne, jame, eto, bez veze. I onda, eto, malo po malo. Sve najteže, tako, poslove? Imamo i koza, nešto. Sad. Je li to samo onako za vas, ili imate mlijeka? Ne, to je, sad nema, sad je bio jarac među njima, sad smo zasušili, nešto prodali, nešto ju stavili. Kada ste kozice nabavili? To skoro neko? Imao sam koze i prije, ali moram reći u firmi bilo Bože oslobodi, koju svakoj prije 6 godina plata nikakva. I svud je bilo tako i nisu mogli tome ništa. Zauzicija, plata nikakve. Pa je, eto tako je. I nabavio koze, ideš u firmu, ja iz firme u štalu koza. Nije bilo ovo ništa, bile tamo u šupci, u jednoj sobi, a u drugoj koze. I ne mogu ja to više. Pa ja prodam ja to sve, prodao sam njih 6-7 za 300 marak, sam da ode i da ne mogu više, pati se to, jauče, ja dođem s njive, Bože, s posla, one dreče svoje, ja drečim svoje, niti ja mogu njima, niti one meni je. I kad se mali rodi, kupim ovu prvu što sad stoji, staru, i mali sin nam je otravila na koza. Žena nije bila najbolja s mlijekom, i mi kozu. Od nje su nastale ove sve, isto tako neđe proljetos, ja prodaću, a ne od toga ništa.
neki moji prijatelji, nemoj, more se to, ljudi voliko, noliko i svi ništo, meću po 40 malaraka kirlu sira i po 4 marke mlijeko i sve, ja bi, evo nek dođe kod mene, ja mu podvi dajem odmah, nekom prodaje po 4, lažu, maču, ne mogu da vjerujem, se more po 4 marke prodati, razumije? I ona pravi malo bila onako strakta i ne pjesme i koje šta, i ona umjeca mora biti zdrava, svi moramo biti zdravi, ovako, onako, mlijeka, siraka i maka. Ja sam na kraju došao, odla sam morenu žutu kupiti, bila je još jedna, ona je bila stara pa je više ne ja. Morao kupovat, nisam mogao nadostići mlijeka koliko mogu prodati. Do duše i dao sam cijenu neku, jel, normalno koja je prispasna svima, pa ja bi najvolio kad je bilo 5 maraka, koliko će mi je kupiti. Jer sad smo do Božića, evo, do nove godine u planu kravu, reku, dogovori, to je sve sam treba dovoći napraviti malo tu stali, da kravu nabavimo se, da imamo i to. Isto tako, svi to kažu, ne od toga ništa, ne moreš ništa, ja mislim da mogu, evo nismo imali ništa, ja si imamo, kad bi dijelio imao šta podijeliti, a gdje zaraditi. Kako je danas, evo, baviti se poljoprivredom u današnje vrijeme? Pa da, kako? Ima i negativni komentari kad idete sa konjima, a kako je općenito ovako za... S konjima se bavio poljoprivredom je teško, ali eto ja nekako to volim, ali ja sam... Ne, da mi je naćeš jednog ja bi pjevao. Ovim velikima što se bavio poljoprivredom ima je lagano, nisu uzeli, pa ja sam dobio dva duluma njivu i uzme mi čovjek koji radi 2,5 duluma. Njemu fale i ta dva, a meni dva duluma ječma ili zob ili žita. Za moje svinje, dva duluma ječma za moje svinje, ne trebam više. A njemu dva duluma, ili bilo ili ne bilo, ali on je dobio poticaj na ta dva duluma. A meni fali uvijek za poticaj, ja nemam poticaj ni našto. Ni našto, ni na konja nemam poticaj. Nama nude ovdje poticaj za bosansko-brskog konja. Uredan je bosansko-brski konj, ali na bosanskom brdu. A u Posavni nikad nije bio bosansko-brski konj. Niti je bila buša krava, niti je bilo ono istarsko govedo. Mi na sve to imamo poticaj što mi nemamo. I ne moramo imati. Pa da, ja sad kad nabavio istarsko govedo, ono s ovoliki rogovima, meni se cijeli svi smiju. Što ću skušti. Ili magarce, magarce nam dali. Neka drži magarca, tam gdje mu je mjesto. Ja. Kod nas nije mjesto magarcu, brate. Nismo ga imali nikad, et sad ga imamo. Mislim, to su neke stvari koje naši zakoni državi sve i opet nije toliko do državi i do nas. Pokidali smo sve. Sve smo pokidali, nemam računa držati ništa. Onaj ko drži taj, u najmanju ruku nije kako treba naš. Ne kažu ti da si lud, već nisi kako treba. Da ljepše zvuči. Čudan, jel? Čudan. Pa malo, ja, malo, ili malo više ili malo, da. I tako je. Ali uglavnom ne treba se zamarati tim, jel tako? Ono što voli... Joj, kad se zamarati, pa, tu ti je, joj. Jer evo, malo... vidim, nemate poticaj, nemate ništa, što ništa, sve morate od svojih ruku, od svog rada, faktički, finansirati sve, tako da... Radimo paprike, dulum, evo ovdje iza kuće, to je dulum, za poticaj mi trebaju dva. Eto, kako ću i po krovu sada da imam, ne more za malog, nema i tako, i ne moramo mi tome ništa, i nima je niko kriv što ja nemam dva. Ali i onda ono što zaradimo, to je nama, što ne zaradimo, opet ne još i hvala ti Bože. Ali eto, rekao malo prije, imate i podršku od supruge, eto, ako Bog da i djeca kad porastu, oni će tu da... Mene je žena rođena u Njemačkoj, nije vidjela to nikad ništa dok nije kod mene došla. I danas moja žena koja je rođena u Njemačkoj, ona je trenutno u Austriji, čuva neku djedove babe štana. Zimi to radimo, a ona radi do duše, ja sam kod kuće sa stokom. A ljeti smo na njivi obaj. Imamo vandolom luka, bijelog, crvenog, ljubičastog. Ovdje ovo radi. Ko nije nikad to vidjela, ne s tim ništa, ona je došla. Nisam neka ljepota ni zgodnoća, eto, može ovo. Pa eto, živimo. I snašla se, jel tako? I snašla se, eto, ako ovako je bolje, dajte sebi traži, nisam nikad pratim. Ali ja kada ću ja daći. Ali radimo. A po njih koje nema što, njih i muški i ženski, koje nema što skaje šta jest, neće na njivu pa da je, ne znam ti. I onda kada ja kažem, ja tražim radnika u 1 sat popodne, fali mi, treba mi žurba, usijeno, padaće kiša. U 1 sat tražim radnika prik toga mobitela i reko dajem 50 maraka i kaže nek ćaća radi za 50 maraka. Pa brate mili, ja radim od jutra za 50 maraka, ti sad ne bi od 1 za 50 maraka. Doće me neko tako nut u 1 sat, znači dok dođem 2, do mraka, ne mora biti više od 5-6 sati. Ali eto, tako ti to ide i sad je... Došlo je dotle, ja ću, evo, dočekat za 5-6 godina, ćemo surađivati, ja
Samir Mahmutović iz Gradačca, Aziz Aga iz Brčkog, pa to su ljudi koje znate sigurno i mi smo stalno u kontaktu. Neko večer mi Aziz pisao isto tako i Janja. Doće da oba tu. A zašto mi ga sebi napravili? Više nemamo, ne mogu vjerovati samo na sebi, a gdje nekom drugom. I u svakom poslu. Ovaš u trgovini, ovaš, ja to zovem šverc, nije to šverc ti, oko te stoke, ali eto. Ovaš na njivama i koje čemu, nikog nije briga ni za šta. Svako svoje goni nešto i sam gledamo ko će kog privariti. I svi se zatvorili, jel tako, u svoje kuće, u svoje... Zatvorili se, baš tako, baš. Ne imam više ni druženja, ničega. Jedino kafane rade. Nekad meni padne napoje tako da prilavam sve da otvorim kafanu, pa tu ljudi dolazi. Onda će se više okupljati, jel? Pa eto, makar to ovak, ništa drugo. A rekao ste malo prije, ovdje ste kupili kuću, koje je ono godine, prije 5, 6, kako vješe? Prije 6 godina. Uh-huh. A odakle ste inače, gdje ste? Ba, ja sam rodom ko Bajagor, Banja Luke, ali od 2 godine sam došao ovdje, bili smo u Modriči. Mama se udala tu i onda sam ja tu, i tu sam i školu završio i sve. Uh-huh. Ovdje u Tolisi? Jest. Pa ošao i u Banja Luku, ko ćaće svojeg po kojemu duši. I nikad nije ništa, eto, nije se moglo i fajran. I onda dođe opet ovdje i kupim kuću i sad ne bi se mi nju zadržao. Ni za što. Pa ni za što. Ja ovdje na pijacu iznesem papriku, nešto svoje, nešto zadružni. Imamo i zadrugu tu neku. I onda ljudi najeđu, evo ko ću jaša kupit ću kilu dvije, ne vedem što mne treba, et kupit će od mene. A dođem isto tako i žene prolaze, ja nudim papriku, kaže žena, neću kaj to, ne treba mi, čekam ove što donose mlijeku. I sad ja ne nabavim kramu. Yeah. Čeka se na mlijeku. Yeah. I malo smo mi, ja do duše, ja to malo pratim duže godina. Kad je bilo mlijeko 90 peninga u trgovini, a kravlje je bilo marku, onda nije problem što je skuplje domaće. Ne vole djeca domaće. ne volimo mi domaće, mi volimo kupovno. E sad, ja sam neki dan kupio onu kojicu, kaj maka, domaću na pijaci za 7 maraka, u trgovini je 6,5. Ono kupovno, i eto, sad smo zaboljali. I sad jednom volimo, sad je bolje. Sad je bolje domaće, a prije nije bilo je bolje. Tako da smo mi to sami sebi, eto, i puno smo stvari sami sebi. Evo, kad spominjete kravu, ja sam vidjela da je sino tu nabavljeno, evo, sve pripremljeno. Sino smo pripremili isto tako, sve nazve ručno, i onda naravno stariji. Kad sretnemo se autom, on je autom i s kojima, i sve to doveženo s kojima. Kad vidim vas, kaže, sjetim se sebe kad sam bio mlad, ali to je kad je bio mlad nekad prije 40 godina, i to neki dan, i eto, malo po malo. 2-3 godine, 5-6. Ja, sjetim se kad sam bio mlad, pa onda, eto, žao. Pa nemoj da bude žao, eto, dobro je, pa ima još neko da to radi. Ne kaže, evo, sad smo dobio se u stvari neki star poticaj nekog projekta i hvala njima na tome, pa ćemo ga da dođe ono nekog traktorića. Ne bi bez traktora bilo, ne bi s traktorom bilo teže i gori. Ne bi s kojima onda orao i patio. Ali opet, mnogi kaže, sad kad kupiš traktor, još prodaj konje, neću. Ne mogu ga bez konja. Ne koristi, ne drži ne mora imat ništa. Mi nismo krvo imali u kući, jel stari, ali konji mora imat svoje. Zašto? Zato u mene opet kaže žena u Njemačkoj rodita, kaže vaki inaki neksu, kakvi god da su, nismo ni mi svijeti. Ti su konji s nama bili, kaže nama bilo najteži. Njima ne ja ići, pa brate mili kako budi. Pa ja, pa to tako ide. Nije to, to je živo biće, nije to. Ja kaže volim, ja gledam i moji puno prijatelja, imam ti štrapara i te štraparade i koje što. Za mene nije ljubav prema konju, ako njemu ubijem Boga u njemu, pa ga onda uprežnem, da on vuče kladu. Kladu mora biti, ubij mene i ja ću kladu vući. Ubiš je kruv konjima, zanim kamionima, kamionima. Svako će biti poslušan. Svako će voziti. I sad je to ljubav neka. Za mene ljubav, nema problema. Neke klada, nisam pratio, natovarim ja. Nikad konja nisam udario kad natovarim. Mm-hmm. Znalo je kod mene biti kad prazna kola ne iđa povuče, onda bude svega, to je taki sport, to biti, kad je bez obraza. Ali kad je ona klada? Gajo, kad je nešto. Ako ne mori isprezi, brate, izgubio si, dobro, šta ga imaš ubit? A natovario si čudo. Ja, ako je već ljubav prema konjima. Ako je ljubav, ja kaj nije,
čast nekim šeparjadama, ali čast i tim gazijadama. Ovako je tu već igra ulogu paravno i moj konju, kač traktor, njega ne boli ništa, pa goni njega. Napravili ljudi traktorijadu, pa goni, brate mili. Sad smo joj mali u ođak, ja išao, bio jedini, ja u Dubici u stvari. Samo sam ja jedini bio u Dubici s tim fjakerim i konjima, a svi su bili u ođaku jedan dan. Nije meni krivo za taj jedan dan, nek su bili. Oni su imali šeparijadu i super. Ali što drugi dan nisu došli kod nas. Zato što je vam bilo sve džaba i nije bilo nagrada kod njih. A tamo je... Ali tam su ljubitelji, zna, a ovdje sam ja koji nisam ljubitelj. E pa et, i to ste, mislim, nije to samo jedan slučaj, toga ima koliko još. Ali et, tako to valjda mora biti i šta da ti kaj. Pa uglavnom et, trudim se, imali smo jednog čovjeka koji je držao fjaker i konje. E sad eto, ima i ovaj povrat moj fjaker, ali on slabije vozi. Mlađi ljudi se žene i mlađi čovjek vozi. Evo kaže njemu, kad se bude tvoja generacija žela, ovdje 55 godina, ovdje bude vozi. Pa to mi tako da. Ali eto. Tu će biti možda neki treći zasreće. Rekao sam ja, rekao sam koga god vozim u svatova 50 godina vraka, vozim džapa. Jel bile su se provozali? Nije? Vozio se i 50 godina vraka jedne, vozio sam 70. rođendan jedne, vozio sam 80. rođendan, ali ne s fjakerom, bila škola velika, bilo nas 10, šarija, violina i harmonika. 80. rođendan. I vjerujem kad je djed umro, meni bilo žao, sjetiš se da si ga vozio. A uglavnom ovako bude veselo, jel tako? Bio muzika, veselo i on tad kad se vožao, kad je umro više nije bio, ali eto, bože ovoj. Bude, bude. Bivalo je s tim svakaki događaj. Bilo je kad vozim svatove na naspi, dolje je provalija, vam je provalija. Mislim, provalija naspa je put. I da iđu pozadi, dođu tako do ćoška fjakera i onda pucaju. Normalno da se konji prepadnu, pa nije konj da je pametan. On ne bi bio pametan, jes, ali da je pametan. Ne bi bio svezan za jaslama, on bio pusti pa bi išao i on i u banku i u trgovinu na posao i na sve svoje, brate, bila nas bi vezao i namirivo, što ja njega namirujem. Pa ne mora biti pametan. I kod njih se poplaše i ja na košnici, ima tu košnica, diskovi su u točku. Ovaj sa mnom što je sjedio viče, dobro je vozi, ništa nije. Pa šta je sad zaustavio svato? Ustavit ćemo svato, je vrate mili. A mladoženja, a možda je bio dobro pod čokom. Jel neki problem, reko jeste? Oš ti reko rođa, će ići po njih pištolj ili ću ja? Pa ko je zašto rođo? Dok mi, kad mi dođemo u salu, ili vama pištolj, meni ne treba. A dok se vozimo, ne mora on pucat konjima pod noge. Iza mene nek puca ako šta on nek rade šta hoće, ali pod konjima pod nogama, ne mora niko. I ispred konja ne dam nikome, sam barjak mora ići, koji hoće, kad nije sve. Mogu se uplašiti, pa, ubit mladence, Bog te pomogao, radi neke budale od 20 godina koja sad puca, za čime tebi treba bi što. I ode on i on se kaže, ali ovo su kaj prijatelji, moji svatovi, tvoji svatovi, nek te on vozi, a fjakere moji konji su moji. Ja kao štetujem sad te konje i ti fjakere, one uvarme i sve. Ima tam s njih, vidi, pokazat ću vam. Pa ja sam štetu i ubijem to i u ti svatova mlada bila i trudna jadna, eto, trebam ubiti to u njoj. I sad trebam ja biti budala koja je ubila, nije kriv, ona je što je pucao. Tako da se doživljavalo se s tim svašta. I još će se doživljavati. I lijepi, rudni, eto. I onda kad ja prevozam takve svatove, onda meni, eto, nije ni meni volja to uvozati. Kad doživiš čudo, eto, moraš mladoženju isterati svoj, iz njegovih svata. Ali to je kod nekog. Do duše bilo je lijepih, jel tako? Trenutno? Evo, znalo je bi svi. Ljepota svakako. Pa lijepi su većinom svi. To sve to je jedni od ti moji što sam vozio do sada možda 20. Ili 30, ili 19, ili 25, ne brojim više. Ima knjiga tam. Gdje piše. Ja se upisujem, ja pa moram pisat kad ko bude imao 50 godina. Ak bude i knjiga živa, ali znaju u mene ovdje, ali do... I u Sarajevu, i u Šipovu, i Banja Luci, i u Mrkonjić gradu, i u Čeliću, i svud, Bijeljna isto tako, svud smo, što si priko konja sve. I poznaje vas i svi vas zovu Kočijaš, jel' sve. Kad kažeš Mišo ne zna niko, a kad kažeš Kočijaš znaju svi od 7 do 77. Kad je krenuo taj nadimak, je li sa fjakerom ili ranije? Pa bili poniji.
I djeca u osnovnoj školi, ja sam bio srednja škola, a djeca u osnovnoj školi bili kao svatovi. I sad vozim ja sa dva ponija, a bio je jedan veliki gazda iz Domanjevca, isto držao te ponije, pa on vozi s drugim parom. Platoni i kola ona drvena. I on neku doći što sad ja držat ponije, a onaj ponij, to koji je izmislio, trebao medalju za glupost, da to je ludo do Boga miloga. To je mene izvijedalo, izudaralo i pobjeglo i razbilo i jauta i sveg, nešto nije u velikoj konji nikad. Ne, to me nema pomoći, ak je dobro, dobro, ak je ludo, ludo, neš ga ukroti da si Bog graj. Ja držim dva, no četvero konja si, no rukom dva, drugom dva. A bio neki iz doma Ljevca, mlade, nije on sve, ajde, na, on kako smokne, on iskoče. Nemoj čovječe, mala djeca, oko kakve. Samo se malo smirio, on opet, on i opet skoči, jer na to smoktanje konji inače, kod nas kreću. Meni pukne film i ovatim, koji ovo bude bić, ovatim bić, ja njega spurim priko glave, nisam gledao kuću udar, samo da odbijem čovjek. I ovo je on ploči, bić da je lip, ne bio za konja, za. On je pobjegao tamo, što, a ovi kočijaš od njega, zvali kad stije konj, i eto, tako je to, stali ja ostao kočijaš, sad ali on još konja, ne znam. Ali eto, i od tad kočijaš u srednje škole. I nikad više nije promijenilo se, tako je stalo. E, kasnije se ja i crtao, i pisao, i nešta nisao, i sud potpisio kočijaš, i po imenu me malo koji zna. I to i planirate, ako Bog da, jel tako, i dalje ovim se baviti? Dok legod ja mogu namirivati, rekao sam. Bio sam jako bolestan i u Zagrebu završio na Rebru i šta ja znam. Dok legod ja mogu u štalu, dok legod ja mogu konje izvesti i na sve pa. Ja ću idrati. Kad budem bio dan, da neko drugi mu, drugo sad kad sam on 10 dana bio, pa neko je radio, nije. Je. A kad dođe dotle, da više ne mogu. Ja više dana držat neću. Niko nije dužan, jedino ako žena bude rekla, ja sad hoću, tu ženu pa drži sad svoj više, nisu moji. Ili bilo ko drugi. Ne podržaje ni to, ima ono slučajeva gdje se to eto drži za to što tata ili djed ili neko voli, a svima na teret, rođo, jel ne moš više. Završi s tim, brate, mili, pa je treba nikom i na te. Pa, jes. Tako da, mi ćemo dok legod moramo ganjati to. I opet kojem to je sve za to što su dobri konji. Imao sam je šarenu jednu koju bilo prvu, nekakvog mi čuda nije napravo. Pa bila jedna, u nju kad sam u stalo, ja nisam smio ni ići. Čudo, čudo, ubi, ne šta. To zapravo da u to zlodi u Mujakoviću. Došli oni kupi, a to je bila isto zanimljiva priča. Oni došli, zove u mene, bilo je 6 ujutro. Dobro jutro, kako crno jutro, 6 ujutro, nema jutra, niđe još. Ko je, jel prodaješ, ko bilo prodaje mi? Kaj ja došao, ja, pa dođi brate, bilo je štamer, ne znamo, još se nismo znali, sad smo ekstra dobi. Kažu, ja bi došao, ja, pa dođi, pa kad bi došao, kaj je sad? Pa odakle si ti iz Tuzle, pa ti dok dođeš do mene, kaj ja sam u Rašu, hvala ti Bože. Dođaše njih dva djeca. Došla djeca kupko bilo. Majko djeca nije šta radi, ali otkud dva doba, Bože. Vidjeli oni ko bilo vič, on dobra je, mirna je tamo, no, dogovorili mi sve. Neka. Odošao je malo dalje, dogovorili cijenu i sve. Odošao je kući, a nije prošlo 10 minuta, zoveo mene, kaže, ja ću nju kupiti. Kupi, brate, doj sutra i vozi. Došli, a ona, najluđa. Ujutra kad su oni došli, kod je Bog rekao, sad si prodana, sad bud pametna, uze čovjek nju, uvede u kamion, uđe ko janje. Da se kako? Proda, da se proda, pijačna, ako je bila najbolja voziti. Sjeli mi tu ovdje popit kavu, počeo me pričati o konjima, konjički klub, djeca, ja su s posljednji potrat tamo, vamo, rođu. Evo te pare, gdje ti ko bili ste, tako bila nije za toga posla. A vidio sam kaj je to, sam nisam tebi tio kazat ništa. Ne boj si kaj ja nju uzjašt kaj za 2 sata. Ne bi 2 sata, taj momak meni poslao snimak, jaš i on ko bilo. Evo te reko pare nazad, i ko bila ti džaba, sad mi reći šta si napravio. Rekao mi je kasnije nisam nju pare ni tio da obratim.
Ovaj, ali isto tako nije kod njega dugo ostalo. Bilo lupo u poetu. Nije za toga posla. Tako ima u tome švercu i misli, ja opet kažem šverc, ja to zove šverc. U tome ima ko more i prije su ljudi bili puno pošteni. Danas tu to je jako teško. Drugačije, ja. Drugačije, eto, svak gleda svakog privariti, eto, utje. Što se bar takvih poslova tiče. Moraš, ja igram na poštenje, pa dok bude, bude. Kod ne bude, vratem ili više, ne, aj dobro. I nemojte se mijenjati, svaka vam čast, eto, ako mogla i neću, eto, hvala vam, pa ste došli i dojte opet i reći bi, ja volio da dođete tam na proljeće, kad bude rada, skorim da ode na njivu da vidite onda šta se radi. Može, može. Moramo svaku. Planirati. Pa eto, bit će u kontakt. Sve eto, najbolje vam ja želim. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.